pa je upalio live za milion, da ljudima bude jasno da nikad neće imati, kako se zove, taj hype koji baka prasi. Sad ćemo da idemo da trolujemo Simija, da mu doniramo, da li nećemo... A što bi ja njemu donirao kad je on mene prozivao, brad? Što bih ja njemu donirao kad je on mene jedino što je uradio? Evo i sad sam gledao onaj njegov live, on priča, kaže... Ja sam gledao Muđu, njegov live za milion, ovo ono, mnogo lep. A što nije pomenuo, brate, baku praseta koji drži rekord koji kome nikad neće prići u životu? Samo ti ću, bura! Sad ćete da vidite ko je, šta znači popularnost, brate, i to kao da me pojedete. Hvala Bogu, pa je upalio live za milion, da ljudima bude jasno da nikad neće imati, kako se zove, taj hype koji baka prase ima. Baka prase je tata, razumeš? O, ja sam tata svim youtuberima, realno bi trebalo da mu doniram da pripazim svoju decu malo da im pomognem. Kako se zove, tako da možda bih i mogao da mu donirao neke pare. Ali opet kažem, brate, zašto je on mene prozivao, buras, to baš i nije lepo, a? Mislim, sve to super, sve to zajebancija, brate, ali čemu, brate? Čemu, brate, prozivanje? Ja njega nikad nisam prozivao. Viga, to je kad uđu ljudi, brate, u preglede i svi onda pobenave. Ali razumem to, jebiga, ono kao... Ja sam tu fazu prošao, ko zna od kad, brate. Ja sam ovdje stari vujadin, buraz. Imam preglede od kada hoćeš, brate.